Dobro jutro, dobro jutro, bre. Ko mi drema ovde, a tako jak. Kažu da je najjači da drema ovde, bre. Zove se Cigajner, VKK, maskirna vrata ima, vidite, ljudi. I on tu drema. A šta mu je ovo stiglo ovde? Mislim da mu je stiglo dobar doručak, nogice i ostalo kuvano. Ostalo kuva, no, ti cicko beži odatle, to je za Vuka, to je za mog Vuka cigajnera, vidite da je toplo i da se puši. A ovaj, ne valjali, ne valjali, ovaj cicko će da dobije sada nešto drugo za doručak. Žuća, on dobija svoje obroke, koji je ovako dosta jak. Izuzetan mačak. Moramo mu ovo seći, pošto je krupno. Dok ovaj ovde, ko? Ovaj šereni. On jede, jede, a dobro jede. On jede dobro, dobro. Ovaj šereni je izuzetno jak. Izuzetno jak mačak. Mlad mačaka jak. On je dobar i jak, samo tako. Došao je on da vidi šta jede žuci. Šta će njih razdvojiti da se oni ne bi svađali. Da ih razdvojim i da im iseča malo ove džige, ovo je krupno. Da bi oni mogli da ručke dobro. Dobro, dobro da ručke jutro se. A ima ovde. Ima ovde dovoljno, dovoljno za njih. I više nego dovoljno. Sad malo da isečemo. Ne, sad sam ja ovo isekao. Žući. I ovaj šareni. Oni sad imaju... Vidite, sad je to lepo isečeno, da bi oni mogli lepo da jedu. To je to. Žuća jak i jede. I ovaj jak i šareni, opasni šareni, opasno šaren. Jak mačak. I to vam je ljudi to. To vam je to. Pa rano je jutro, još je rano, međutim oni šta, jedu dobro. Dobro jedu, međutim ima ovde ko ne jede. Ima ovde neko ko jutro se rano neće da mi jede, bre. A sad ćemo da vidimo ko je to, ko je taj koji neće da doručkuje dobro, dobro, a jako jutro se. Vidite, vidite ljudi, vidite pa se načudite, ovde su nogice kuvane, nogice. Ovde je dobro, dobro, a jako. I toplo, ovo je jako toplo. Dok on ovde, ko? On drema, bre, ovaj, cigaj, Moj cigajner, Vidite kako dremam ja, kako ja dobro dremam jutros. Neću da jedem ove dobre, dobre proizvode. Za mene je to rano. Ili ću možda da postanem vegan. Ću da jedem biljke malo. Ipak sam ja VKK. Pratit ćemo, pratit ćemo dobrog i jakoga cigajnera koji tu ima dobre, dobre proizvode, tople,
zagrejane masnoće, nogice, vidite, sve to u saftu. Tu ima i popare neke, ima tu svega. I to mu je posoljeno i to mu je dobro, toplo, ali on, na, osma, t. Onda da čuva š. Jer će neko da ti ovo mazne, bre. A ti nemoj da mi derema š. Dobro da dežuraš tu. Odi vamo, mać. Ali sad sam rešio, ljudi, šta da uhvatim, ma. Odi vamo. Ovoga jakoga mačka, bre. Kako je jak. Mać. Čuje on ptice gore. Čuje ptice pa se uznemirio. Čuje ptice, ovaj moj mačak. Odi, mać. Mać. Hodi. On tiga, ra. U, kako je jak, ka. Jutro se rešio da skoči. Kao nikad, da. Kao nikad je skočio. Skočio je kao nikad. Ovo je moj tigar, mladi tigar. Koga, koji je zaista jak mačak. Neverovatno. Ma ustao je ovaj ja. Ustao je ovaj strašni cigaj ja. Da vidi šta se dešava, tu ustao je on. Ipak je ustao. On je samo malo lisno. Lizno je malo ovaj cigajner i šta? Sedi i osmatra. Osmatra šta tu ima, šta se to tu dešava. Dosta toga se dešava. Ali jutros nešto i nije raspoložen za jelo ovaj strašni cigajner. Cigajner Vuk. Zato je ovaj moj šereni sit. Kao nikad je sit, ovo je moj mačak jak. I on odlazi, vidite, odlazi sit. Odlazi on, da vidimo gde će. Pa neće vajda na ono njegovo dobro mesto. Pa vidite, on odlazi na njegovo ono izuzetno mesto koje smo mu napravili. I tu će da derema, tu mu je toplo. Taj moj je šareni najjači mačak. On je rešio tu da drema ovdje. Jer ipak je to njegovo mesto koje juče pronašao, bre. Tu će da drema. Kao nikad, ali mu nema sunca. I on je odlučio tu da boravi. Što je ovaj šareni da vidi šta je to tu. Taj žuti, strašni mačak je odlučio da ovde ostane i ovde da drema. Eto, to vam je to, ljudi, sit. Kao nikad je sit. Ostaje mi da vas pozdravim. Da zamolim, podsjetim da opet vi koji niste da podržite kanal Dejan Čupa Art. Dakle, Dejan Čupa Art, podržite, zapratite, širite priču i to vam je tako. To vam je to, hvala veliko, pozdrav. Jutro, hladno je još, malo sam poranio, ima dosta cicki, treba još dosta cicki da se obiđe. Vidimo se, čujemo se, veliki pozdrav.